Kako ćemo pričamo, na engleski ili srpski? Kako ti je lakše? Pomožemo, tako. Pa par, mislim, znaš sve. Kako tebi lakše biće? Može jedan srpski. Šta očekuješ sutrašnje utakmice? Dva velika imena, vi ste domaćini. Pa, znamo da će biti teško. Znamo da su mnogo dobra ekipa i nemaju Miloša i Bjelicu, ali opet igraju dobro, izgubili su protiv Rusije i bit će teška utakmica. Igramo kući, dobili smo zadnju utakmicu, pričali smo malo, mislim da će da bude sve dobro. Sad ste vidjeli, kad je Rusija pobedila Srbiju, vidjeli ste da mogu da se pobedi, jel su vam porasli apetit? Pa ne, pa im presu. Svi možemo da dobijemo svakog. I ako igramo sa Španijom, to 40 minuta izađeš i igraš. Ako igraš bolje, dobit ćeš. Mislim da nema veze s tim. E, može da se kaže koje su prednosti Srbije, koje su prednosti Turske, osim domaćeg terena? Pa kao znamo Marjanovića, trebamo ga čuvati dobro i mi imamo dobri šuter. Kao Osman, Meli, Mamutulu i Korkmaz. Treba ćemo da ih nađemo, da kad su sami, to je to. Reci mi, može pritisak da bude taj domaći teren, pošto publika naravno očekuje uvek pobedu vašu? Pa mislim da ne, zašto mi smo menja se generacija, već mi počinje mi ovi mladi da dolazimo, nikakav pritisak nema. Izađemo i igramo 40 minuta, nema što. A koliko vam znači domaća publika? Kod nas stalno se priča, kad Turska igra kod kuće, to je mnogo bolje ekipa nego kad igramo stranje. Pa bolje, igramo višim apetitom. I igramo bolju odbranu, to mogu da kažem. Ali mi smo igrači koji, 12 igrača, mislim u sezonu smo igrali samo troje ili četvr su igrali konstantno. Mi ovi drugi nismo igrali i sad imamo priliku da igramo i to ćemo da upotrebljavamo. A ako možemo, to bi bilo mnogo dobro. Kao što kažem, izađemo, igramo, ako možemo, možemo, nema nikakvog pritiska. Bogdan igra na svom terenu. Bogdan Bogdanović igra u svojoj hali, vjerojatno će biti navijača Fenera puno. Da. On će, kako očekuješ da se on snađe u takvoj atmosferi? Pa ne verujem da će biti teško njemu, ali ne znam, ja to ne verujem mnogo. U svojoj sali igra, ali i Meli igra u svojoj sali, to nema veze puno. Jeste radili već analizu Srbije? Pa radim, pa to je svaki utakmica. Dobro, znači Marjanović, to je ono što kažeš da je glavna... Pa kao svi čuvaju s Marjanović, 20. Kao svi trebali da pričate. To je ako igrate sa Rusima i oni pričaju, nema nešto novo, možeš da vidiš.